I veliki pozdrav ide za Oblika što su mi poslali pare, svaka im čast. I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip na Zara Gamingu. Danas ćemo malo da se zezamo po serveru i da radimo posao poštar. Kao što vidite, počeo sam da igram na Zara Gamingu i baš mi se ono sviđa server. Tu ima i veliki pozdrav za Živon, Krce i Giuseppe. To je petarska leta. A mnom ljudi, evo vidite, Živon i kuća. Ovo Krce, on isto AFK. Evo duša Albašić. Krce, evo ga Krce. Živan nije na serveru, ne znam što, mama bo, ne znam. Uglavnom idemo do moje garaže. Kupio sam auto, manana, tako nešto se zove, nemam pojma. Manana. Jest, manana. A mi se čak je zezak, kaj je šku banana, rekao kakva ba banana. Uglavnom moram ključiti, vidite, od zlodičana. Motor se nije upalio, alo ban, vidi ovo što me zezo. Vam ću malo smanjiti ovdje, op. Da se ja čujem. I sad idemo exit. Nisam se baš ljudi puno sašao s ovim komandama. Pošto ono, prvi put gotovo igram na žari. Ranac ja. Uvićemo. I vrtim. Cuk. Ne mogu ništa koristiti. A ne vezim. Vidio ovo kad se izađe odmah se auto ugasi. E, ovako ljudi, znači zaključimo ovo. Idemo sad malo do posla poštar. Pa da odradimo koju tur. Pošto ljudi ono, nisam nijednom to radio. Pošto ovim su mi dali pare. I eto, ne znam što im bugove, malo izvinite se ako bude, izvinite ljudi stvarno ako bude malo bugovalo, nije do mene, nešto kompjuter Kenja. I sad evo, ne znam, evo tu, čekaj negdje da ostavim auto, da mi neko ne bude šta radio sa njim. Ono ne, ostavit ćemo ga ovdje. Ovo auto sam platio 3,5 miliona ljude, znate. Ne znam što su ovako auto skupo na žari. Ovo bi na skill areni možda bilo na 50k, nemam pojma. Ali eto, nema veze, ajde. Treba mi baš auto. Neću da se tegarim. Zato. Oprema. Vidi ovog šupka, brate. Biži tamo. Poštar. A, pošta. Ja brate. Evo, pozdrav za Nadir, Hajvan. Evo, znači, pozdravio sam ga. Evo. Nemam pojma, brate, kako sam došao na server, ne znam. Laj se kad udari. Daj, brate, ja me zezaš. Evo ljudi, znači, napokon sam izašao, jer je ovo malo veći kombi. Ono je malo ono usko, ono ljudi, malo sam ga izdaro, nije ovo ništa, valjda. To nije baš puno, ali valjda je ovdje ulaz, gledaj kakav to profi vozi. Svaka firma bi me poželjela za radnika. Evo znači, ko ne znam ime šava, ali baš 15. level, dobio sam na forumu 15. level i 7,5 miliona.
miliona, izvinite, ljudi, nije loš, ali spremno sam na skill arenimo 120 miliona, 110. level bio, 4.500 igre, 9600 kileba, ali nema veze ljudi, hajde, neću se puni videa za priču, a ne gledam gdje trebam ići, stvarno, ali stvarno, brate, nisam u redu. Ajmo ljudi proba na ovaj klip 200 lajkova pa da je još jače i da bude face cam sljedeći klip. Eto. Jo, brate, nisam ovo nikak hranio za nikog će da traje ovo. Jednom sam na skvareni radio posao pošta, brate, znam koliko dugo traje, ako tako i ovdje, ja ćemo završim otkaz, dajem 100%. Ali brate, ne znam što mi baguje, znači malo me ne zalaguje, ali eto, ne znam, što nam je 40 FPS-a bude, ne znam, još to ne zvinite. Ajde više, ćeš to sutra krenut. Evo i ovaj, skonto, kako? Evo, ja trebao sad prekinit posao, brate, sigurno je to bilo, ajde, nema veze. Vidjelo ovdje tamo, ma ja, to je drugačije. Ne znam ljudi, čuo sam da su ovdje NRG na 500 oko 30 miliona i da je Sultan 25 miliona. Stvarno ljudi, ja ne vjerujem da su tako skupa ovaj auta. Inferno smo čini 110 miliona. I vidio sam da onaj ne znam koji je tačno, ali hajde dok se sjetim, reći ću. Čekaj, vi sad imam. Izvinite ljudi ovako što ne pričam kad vozim jer se fokusira na poštar. Ja sam Pero poštar, znači tu čajk, znači bože. Stvarno, no, nemam pojma. Ja, brate, kad dođeš u neku organizaciju ovdje, moraš biti na TeamSpeak, ja ne volim, brate, stalno ići po TeamSpeak. Oj, odem do jedne organizacije, kaj, ajde, to se, hajde vam, hajde tam, protiv ili, jer me ne možeš testat obično. A ne, na TS, a ne idem za admina, konkursi, lidera, game mastera. I ulazim kao član, brate, jako teško to na serveru da me testaš, jebite se onda. Ali nema veze, brate, ovo je sigurno drugačija, pošto sam na naviku igra na skill areni. Pa se moram još prilagoditi malo na žaru. Evo, odsinio sam počeo igrat, čakaj, gdje je ovo sad? Puh, brate. Ja sam fenomen ko završio. I predložite mi neku organizaciju da uđem, koja je ono baš jaka sad, pošto ja ovo i ne pratim koje su jake organizacije na žari, ali to mi predložite u komentarima koje su dobre da uđem, da zajedno družimo, pa eto. Ja sam ovdje bio rent u kuću, ali sam svoj kupio. Imam što još dvije kuće tamo kraj moje, pa eto ko hoće nek dođe da kupi pa da budemo susjedi. Evo ga, plata. Pun sam sad para, gledajte ljudi samo koliko imam para. Ne smijem ni pomisliti, ovo mi još malo ide kuća. Stefan Ristić, u brate, 40 sati, ode te kućice. Ne bi ti ja bio Lukaš, ne bi sestrini tvoji. Da li nekom će im pokušao uzmat auto, ali vidi. Ne. Či, koliko se dobio? Mešće, 6.898 dolara. Nije nešto ljudi, koliko sam ono put vozio. Ja mislim da je ovo posao najgori. Zato ćemo ići oprema. I ićem otkaz. Jer, brate, ne želim, ovaj posao je bukvalno najgori.
Kad je ovaj prijušao u PD, vrati. Sad uključam auto. Čuka, stanje zaključa. Attila boss, ej brate. Idio malo sad još do moje kući. Čisto ono, profesionalno. A brate, nisam ove felne uzu. A sam drugi je uzu felne. Oni su ljudi bile drugi, ne znam, ja mi neko diruju mi se, ili trebam otići relog sa servera da bi mi druge felne došle, jer ovo ja, vrati, nisam mi stavio. Kako ide ovo, Svetlavon? Nije. Pa... Kako, komande, brate? Kako bi ja sve, brate, meni mrak? Nemam veze, mrskavo me tražite. Ovdje, kad se ga vidi majo, ništa ljudi, malo prije sam dva džela džaba dobio, bio sam 2 sata, neću više da doma, eto vici jebo sam ja auto, jesam ja glup čovjek, glup, jebi ga ljudi, čini glup sam, nije, šta sam ukrao, nije, ja sam glup. Evo sad je dokaz da sam glup, svi pišite kobra glup. Sad kad im poče vam puca znači kad kaj ajmajim znači sve im pobijem ovdje. Jer sam sa mnom zajebala, jel tako? Tako je. Vano ljudi, eto znači ukratko klip, nije baš ukratko, snimam oko 12-13 minuta, ali eto, htio sam sam da vam kažem da sad počem na Žari Gamingu da snimam. Jer svidio mi se baš dosta server, baš je unikatan i sviđa mi se ovo izključavanje, ozvo zaključavanje, odključavanje. Gledajte kako full auto, znači ja se ovo sjebu. Ovo je brate 110 miliona. Ja brate, aj ja mislio to je jeftin ovaj monster. To što ja pitan čovjek, pošta, ja mislio aj sad će reći jedno 25 miliona, dao bi mu imam evo svega. 24 miliona, još sam sve 600k, hajde dao bi mu ono 24. Kano čovjek, kaj je 100 miliona, ja umbalo sa stolice nisam upao ljudi. Znači ja sam ošao odmah, znači prekinuo poziv. I znači nema me više na mapi. Može se još jedan auto uzeti. Evo, tu je krce, braćurda. Znači, bože. Uglavnom, eto, on je došao isto, sad ćemo malo da dmamo. Kad ja završim, sam ga ubacio. Jeste, kad sam ljudi bacio, iskreno, svi što režu, to se on nekako sredio, sam preko velje znao. Ej, pozdravim tetku, znači. Tetka iz Merki. Glavno, ljudi, moj interijer bolji. Ej, sigurno, brate, sad ćemo da odemo do njegove kući, da vidimo ovu tugu, znači, sad ćete vidjeti tugu od krcta. Laj kako mi kad trči lik onaj monstrum ja rani. E ovo je Hitman onaj HQ ako ste primijetili na skill areni kad prije. Ne znam kako je sad HQ ovaj Hitman. A nije brate loš ovo interior onako su solidan. Ali je skuplji i bolji moj. Sad ću najvjerojatnije sa krstom otići kupit ću još kakvo auto. I ne znam, vidit ćemo nešto još snim sutra, nemam pojma ljudi. Uglavnom, ajmo probati 200 lajkova na ovaj klip i bit će facecam. To je bilo to. Ćao.